Pozdrav ljudi, prije nego što krenemo podcast imam dvije stvari. Prva je da sva pitanja za sljedeći podcast koji će biti snimljen 7.3. znači do 6.3. sva pitanja koje imate postavite u komentaru, pogotovo ako su to neka opširnija pitanja, detaljnija pitanja, jer Dušan će vjerojatno svakako staviti na svoj Instagram pitanja za Nauka Fit podcast, a na Instagramu je to limitiran broj slova koje možete, znači limitiran broj riječi koje možete napisati. Druga stvar je, sponsor ovog podcasta je ovaj lik ovdje. Već dugo u glavi imam koncept za ovaj e-priručnik i napokon sam ga materializirao, odnosno digitalizirao, uploadao svoj mozak. Dušan ga je isto pregledao među ostalom i rekao da je super, cijena je 7,5 eura, zove se hipertrofija ruku, znači ako želite da me podržavate, uzmete ovaj priručnik, nabijete veće ruke i onda možete da me lakše podržavate, pun intended. Znači šta ovdje sve ima, ima sve, znači naučite se doslovno programirati, imate tri šablon trening plana, znači jedan 3 puta sedmično, jedan 4 puta sedmično, jedan 6 puta sedmično, svašta nešto, odnosno maltene sve o progresiji volumena, intenziteta, dosta fazona i fora koji možda i oni napredniji, koji znaju te sve koncepte, mogu pokupit. Šta još tu imam reći, neću sad puno da pričam, da zauzimam vaše vrijeme, osim što ovaj e-priručnik će biti u sljedećih 15 dana snižen kao neki, znači, kako se to kaže, pošto sam ga tek izdao, ne znam sad kako se to kaže, ali uglavnom do 10.3. uključujući 10.3. kad će i izaći ovaj podcast za, s ovim pitanjima vašim koji ćete postaviti ispod ovog videa, do tad će biti 5 eura ovaj e-priručnik, znači doslovno 33%, na koji glavi sad pokušavam izračunati, sniženo i posle toga će onda biti 7,5 eura. To je to što sam htio da kažem. U svakom slučaju, hvala što gledate i uživajte u ovom predivnom podcastu sa Dušanom. Dobrodošli na Nauka Fit podcast. Ja sam Ismar, danas imam veliku čast da ponovo ugostim čovjeka koji je vazda fit, to jest eternal fit. Dušan je ponovo s nama i podijelit će svoje znanje. Dušane, kako si? Evo, pozdrav Ismara i tebi. Dobro sam, evo, super danas, nedjelja malo da se odmori i eto taman da ugrabimo priliku da podelimo malo znanja sa ljudima. Je li kod vas sunce isto sijao? Sija, ali je hladno baš, znači yes, ne izlazi se napolje. A rekao si malo prije da si s klijentima pričao, jel te slušaju klijenti? Da, evo, ujutro sam baš završavao neki posao sa klijentima. Misliš generalno da li me slušaju ili? Pa ono, znaš, kad na primjer kaže neko dogovori se za nešto ili ne ispoštuje dogovor, ili koji ti je generalno najveći problem s ljudima, rad s ljudima generalno? Pa vidi, ono, ja generalno važim onako za strogog trenera, ako pitaš kolege i ostale, mislim da me smatraju za strogog, ali generalno nisam zaista neki ono šarlatan koji prihvata bilo koga za klijenta, jednostavno želim, zahtevam zaista da ako me neko već angažuje, da to što mu kažem i isprati, jer u suprotnom jednostavno nema svrhe uopšte ni počinjati bilo šta. Tako da u principu me slušaju ljudi. Naravno, desi se da neko ne pošalje, na primjer, nedeljni izveštaj, da se ne javlja. I onda zna šta mu sleduje. Znači, sleduje mu da dobije tu nedelju, da ponovi, da ne dobije nedeljni update. Jednostavno, to je opšte poznato među mojim klijentima. I to je to. Znači, nema nikakvog kažnjavanja niti ljutnje. Jednostavno, ako nisi poslao update, odradit ćeš nedelju isto. Tako da, to je to. A ovo što si me pitao šta je najveći problem, pa onako iz mog iskustva šta mogu da ti kažem da najveći problem, najveći problem je da, to sam i pisao na nekom od Q&A-ova, najteže je da ljudima objasniš da ne treba da se porede sa drugima, nego da treba da gledaju svoj lični napredak, jer
znači nebrojeno mnogo puta mi se desi da, da mi neko kaže, da mi neko pošalje neku od transformacija koje sam napravio i da kaže, e, hoću ja ovako. Ja mu kažem, druže, ne možeš ti tako jer to nisi ti, ti si znači potpuno druga osoba, ti imaš svoj, svoju genetiku, svoj pristup, svoju brzinu napretka, prema tome tvoj napredak će ići potpuno odvojeno od toga, znači ne možete gledati nekoga i sad se takmičiti da li ćete uspjeti bolje ili, ili gore od, od toga. Druga stvar, ništa, vidio sam da si i ti pisao o tome da ljudi zahtevaju da im se menja trening stalno svake nedelje i ja sam to pominjao baš u nekom od posljednjih IGTV-ova i evo, baš sam juče imao situaciju da je, da je klijent prekinuo saradnju sa mnom zbog toga, mislim, meni nije problem to da kažem. Jednostavno rekao je, 6 nedelja sam imao isti trening, kao to mi se ne dopada, prekinut ćemo saradnju. Ja sam rekao, ok, znači nije imao isti trening, znači imao je iste vežbe, ali sam menjao ono, znači intenzitet, razumijem, volumen sam podešavao, znači kako bi se pratio progres, napredak. I njemu se to nije dopalo, on jednostavno čovjek hoće svake nedelje da ima drugi split, svake nedelje nešto novo ti da mu daješ, da mu praviš. Mislim, meni nije problem da nekom šaljem tako random splitove svake nedelje, ma najmanji problem, ali jednostavno to kod mene ne može. Znači, ako radiš sa mnom, radiš ono kako treba i to je to, u suprotnom definitivno ćemo prekinuti saradnju, nije nikakav problem. Ali ako neko misli da je brži napredak zapravo sa promjenom treninga svake nedelje, onda je to osoba koja je u velikoj zabludi. Ali jednostavno, eto, nekim ljudima to ne možeš da objasniš. Ne možeš isto kao što, recimo, ne možeš da objasniš da nije stvar samo u potrošnji kalorija. Reći, koliko se puta meni neko pohvali da je, recimo, u danu prešao 20.000 koraka ili tako nešto i kao, ja sad sam sigurno sagoreo ne znam koliko hiljada kalorija. Ja mu kažem, možda jesi, ali si primenio veliki stres na svoje telo, pa ćeš sada verovatno vodu navući, pa nećeš imati snage sutra na treningu, da ti san neće biti možda dovoljno dobar. Znači, samo se svodi na ono merenje potrošenih kalorija na onim satovima, to je, mislim, znači, fitness nije uništavanje tela, nego izgradnja, a za izgradnju je, znači, oporavak i jako, jako bitan, znači, to ljudi isto teško dosta shvataju, to su neke stvari da koje koliko god se trudio da ponavljam i na postovima i njima, znači, lično, opet je jako teško nekima da to shvate. Ima onaj mentalitet da kao treba biti kazna, ta vježba treba biti kazna. Da, da, da. I to je ta isto ružan mentalitet jako. Ja sam se jučer otišao opustiti teretanu i odraditi svoje vježbe koje su jako teške i sve to, ali sam se otišao opustiti malo, znaš. Dobro, to je sad druga tema. Ali sam te htio pitati kako onda prepoznaš čovjeka kad ga ovako sretniš, on hoće da s tobom radi. Kako prepoznaš da će on s tobom raditi, da će biti dobar klijent? Pa nekako se to osjeti, znači već po onim početnim odgovorima na pitanja, po tom nekog entuzijazmu i u pisanju, znači koje smajlije koristi čak onako kada odgovara na ta pitanja, već vidim koliko je tu entuzijazma, koliko, znači tu između redova možeš da čitaš ljude, da vidiš koliko su zapravo oni isfrustrirani nekim ranijim neuspesima ili koliko su zapravo zaista motivisani na pravi način i onda tu možeš da vidiš i u kom smeru treba da radiš sa tim ljudima, znači da li ćeš moći odmah njega da nagaziš malo jače, znaš, da ga pustiš na neki niži unos, da to krene brže, znači da ga to dodatno motiviše, ili je možda ubijen izgladnjivanjima nekim ranijim, pa mu ne bi značilo sada da opet ide nizak unos i neki jak trening, nego da se krene neka opuštenija varijanta, znači trudim se da tako između redova čitam i da procenim, znači, šta osobi treba, ali naravno feedback je opet osnova svega, znači ako nekom ne odgovara ono što mu prvenstveno dam, znači ili neka vežba ili nešto od hrane, znači ako on meni to kaže, nije nikakav problem da se to promeni odmah u startu. Znači, često očekuju ljudi, znaš, da si ti ono mađioničar neki, da ćeš iz prve da mu uvodeš. Ti jesi mađioničar, moram ti reći, ti jesi mađioničar, ali to o tome ćemo kasnije, moram nešto kasnije reći. Znači, reći, znači očekuju da im iz prve daš ono sve savršeno, da im pogodiš, a to je jednostavno stvarno jako teško. Znači, ja jesam mnogo transformacija napravio, ali upravo iz tog razloga što pitam, znaš, šta odgovara, šta ne, da bi mogao da mu, šta ti se jede, šta ti se ne sviđa u ishrani, baš zato da bih podešavao to sve, da bude održivo maksimalno. Jer održivost je ključ, znači, ključ, uspeha, da. Ti spomenuo da se
taj neki entuzijazam na početku primijeti kod ljudi i pomoću njega normalno. Dobro, ima tu sigurno još neki više stvari, ali mene zanima zašto ljudi uopšte odustaju. Znači, vidim, već sam godinama u teretani, dolaze ljudi, odlaze ljudi, većinom mjesec dana budu neki onaj, ne volim se maltereni upoznavati s tim ljudima jer znam da ih neću više nikad u životu vidjeti, najvjerovatnije. Onaj, što ljudi odustaju? Šta je problem? Gdje je zapelo? Pa, jednostavno ono, odustaneš ako nešto ne želiš dovoljno jako. I o tome sam i pričao u knjizi delom, ali ljude pokreću loše stvari, mislim. I ta motivacija, znači pričali smo i to možda i prošli put, ne sjećam se, da može da bude unutrašnja i spoljašnja. I ljudi većinski motivaciju traže u spoljnim stvarima. Šta jako često vidim i na QA kad mi postavljaju i ovako u radu sa ljudima, vidim da ih mnogo motiviše ili demotiviše veza sa partnerom ili sa devojkom ili sa dečkom ili šta god. Aha. I sada onda tu imamo dve varijante. Znači, prva varijanta je da je imao devojku ili imala dečka i sada to ga je nekako motivisalo, to mu je davalo snagu, volju, motivaciju, onda to sve nestane odjednom, znaš, i onda me pita kako ja sad, kao šta, kako da se motivišem, kako da nastavim trening, znaš, i, ili suprotna situacija, znači motivisalo ga je to što ga je devojka ostavila, znaš, i onda neko vreme zaista ono full u treningu sve i onda nađe novu devojku i, znaš, batali se. Tako da imaš tu razne varijante, imaš ono da ljudi hoće jednostavno da nešto naprave samo da bi se slikali na Instagramu ili još gore, samo da bi im neko zavideo, znaš, samo da bi nekome pokazali, znaš, ili da su jaki ili da oni to mogu. To su sve, mislim, ono, to može da bude, da kažemo, neka kratkotrajna motivacija i sve što te na neki način motiviše da radiš nešto dobro, jeste dobro, ali to je vrlo kratkotrajno. Ne možeš da dozvoliš da te mržnja ili zavist celog života vodi i da te celog života tako nešto motiviše. Tako da jednostavno to mora da se menja vremenom. Moraju ljudi da osveste da ih zapravo motiviše, recimo, zavist ili dokazivanje partneru ili kome god. I onda da to menjaju za neku unutrašnju motivaciju. Zamisli sada da, ne znam, neki bodybuilder ili neki teniser sad kaže, nisam mogao da igram meč, ostavila me cura. Znači, znaš, kad bi on to rekao? Nikad. Zato što on, njega motivišu neki unutrašnji razlozi, postoji neki viši cilj koji on ima, koji nije vezan za neke ljude koji su u njegovoj okolini ili neke stvari ili za dokazivanje, nego jednostavno, znači, ta motivacija mora da dolazi iznutra, a neko kada tek počinje, on toga nije svestan, znači, i onda takve ljude moraš naučiti najpre ovim stvarima o kojima sam sad govorio. Možda bi se moglo reći da ima ta neka inspiracija koja traje dan, maksimalno dva, i ona nek može čak da, biti ja. Negativna, ali i to je pozitivno, a može biti pozitivna, kao što si rekao. Ali ta motivacija treba da te drži duže na kraju krajeva. Tako baš da... tako. Znači, može neko sada ogleda ovaj naš podcast da se motiviše kratkotrajno, ali, znaš, opet to nije održivo. Mora, znači, da postoji unutrašnje. Ok, za mađiončara ovako, imam nešto sad skroz čudno što mi se dešava. Znači, mi smo zadnji put pričali, tad sam ja rekao da ću ići na kat, to je bilo 31.1. Danas je 14.2. znači sretno Valentinovo. Šta ćeš raditi danas za Valentinovo? Ne, tebi ništa, odmarat ću. Ja pravim pitu sebi u obliku srca, to jest nam u obliku srca. Tako da moram, iako sam na dijeti, sad će ljudi možda pitati se kako to da jedeš picu, možemo o tome nekad drugi put. Zato sam malo prije pojel salatu, da imam mjesta za picu večera, znaš. Uglavnom, mi smo tad pričali i nešto mi se jako čudno poslije toga počelo dešavati, a to je da sam počeo ustajati u 6.37 najkasnije i da mogu spavati. I sad, moj racionalni um, to jest ja sam nauka fit i u mene mora biti sve dokazano, ali na kraju krajeva nauka ne može sve dokazati, odnosno nema trenutno, ne može izmjeriti sve trenutno stvari da dokaže. Ko što, na primjer, ne znam, hiljadama godina se meditiralo, a tek sad stavljaju elektrode ljudima i vide da ti meditatori imaju neke druge frekvencije u mozgu i šta ja znam šta. Kažem, ne volim puno hokus pokus, pošto sam nauka fit, ali ti sad sa mnom pričao i ja nisam mogu spavati. Kažem, objašnjavao sam to da ono, onaj moj prav čovjek u gdjenima da me budi ujutru, moraš ići ulov da bi preživio jer nemaš dovoljno u sebi. Ali onda sam vidio tvoj post koji kaže ovako, kaže nam nešto o progresivnom smanjivanju vremena
ustajanja ujutru do željene satnice. Ja sam onda tebi to odmah morao odgovoriti, rekao sam da mi je jako čudno i sad dolazi taj moj čudni, taj hokus pokus, hippie onaj objašnjenje. Nakon tebe se to desilo i imam neki osjećaj da ti imaš, i zato hoću da kažem isto, tvoji klijenti su jako sretni što te imaju kao trenera. Jer imaš neku energiju čovječe koju ti zračiš i to je nekako na mene, tako neku, mislim, jedan od, ti gledaš, nemoj mi gledati čudno, nemoj da mi poslije ovog ne dolazi više u podcast. Ne, slušam. Uglavnom, onaj, ko da imaš neku energiju koja je zračila na mene, tako da sam ja bez znanja da ti ustaješ u 4.45. Jesi ustao jutro, si ustao u 4.45? Jesam, da, po standardu. Ja sam ustao u 6, znači da mogu spavati, nema šanse. I onaj, nešto me sad vuče, imaju neke dodatne promjene u ovom životu, ali kažem, ko da si mi ti nešto poslao da ustajem ujutru. Znači, svaka čast, hvala ti, ako si, ne znam da li si svjesno ili nesvjesno to uradio, ali hvala ti što zračiš tu energiju i na kraju krajeva, što radiš ovo sve, moram se, puno se zahvaljujem, ali stvarno, ja sam prije 3,5 godine snimio svoj prvi klip za YouTube, gdje sam ja rekao, želim da ukinem sve mitove koji postoje u vezi ishrane, treninga, želim, mislim, meni i tebi je to najvažnija stvar, znači, mi to radimo najviše zbog publike, ali i zbog sebičnih razloga, jer nama je to najvažnija stvar. Tako da, i hoću da kažem publici isto, hvala svima što se tako lijepo prihvatili. Ona, nijedan dislike nema. Znači, ti si doveo toliko puno ljudi, i nema nijedan dislike. Matematički to mora biti ako imaš 100 lajkova da imaš makar jedan dislike. Ali ti si toliko pozitivnih ljudi doveo i to stvarno ona je meni toliko prelijepo i moram sam reći, hvala ti puno još jednom. Nismo na kraju pričali o knjizi tvojoj, odnosno nisam dao da reklamiraš knjigu, pa je neko pitao gdje mogu nabaviti knjigu, a ja sam stavio link dole obavezno. Ali evo da ti reci gdje mogu nabaviti knjigu, kako mogu nabaviti ljudi knjigu ako žele da nabavi. Pa ništa, samo neka mi se jave u DM i to je to. Znači, ja Čuli ste ljudi. I hvala stvarno na komentarima, na svakom pregledu. I evo, ne znam, možemo isjeći ovo ako ne budeš htio, ali onu poruku što si mi poslao, da reklamiramo, sjećaš se? Na YouTube. Da, sjećam se. Jel mogu to reći? Da. Ovako, Dušan je meni... Može, jel? Kaže meni Dušan, hajmo dat nekih 500 eura da reklamiramo da što više ljudi sazna o ovom. Ljudi, hajmo uštediti Dušanu pare i hajmo svi sad shareati ovaj video tako da što više ljudi sazna o ovom. Evo, može tako, jel to u redu, jel to fair, znači. Onaj, svakako, hvala što gledate, iako ne shareate, tako da idemo sad mi na ove neka pitanja. A jedno pitanje je, prvo pitanje, odnosno već sve neka podpitanje mala bila je, u vezi ugljikohidrata. Znači, tebe užasno živciraju ovi ljudi na keto dijetama, jel? Ja, da. Pa da nam reci onda, šta možeš, da li možeš uopšte postići iste rezultate na keto dijeti ili na nekoj, recimo, normalnoj dijeti, koji su pozitivne, možda neke, koji su negativne strane, kad smo u ketozi ili kad jednostavno smanjimo hidrate na neki baš minimum? Pa ovako, znači, ishrana generalno treba da bude, znači, izbalansirana, da sadrži sve što je potrebno čoveku, da sadrži sve i mikro i makro nutrijente da bi imao optimalan napredak. Ti, znači, bukvalno možeš smršati na bilo kom tipu dijete, koja god da se reklamira, znači možeš da smršaš ako je, znači, kalorijski balans, ono što svi znaju već, negativan. E sad, šta je problem kod keto dijete? Znamo da je, znači, progres na treningu osnova za bolji izgled jednostavno. Znači, ti ako ne napreduješ na treningu, neće ti ni izgled nikada biti bolji, to je definitivno, šta god jeo, koliko god jeo, koliko god pazio na ishranu. A kod keto dijete je problem što ti glikogen prazniš već jako brzo i ona punjenja koja se rade nisu dovoljna da tebi nivo glikogena u mišićima bude, da kažemo, solidan, da bi mogao da praviš taj progres na treningu. Tako da kad si na keto dijeti, tvoji treninzi moraju da budu planski dosta slabiji i dosta kraći, kako ne bi gubio mišića, ajde tako kažem, mada gubit ćeš ih svakako, jer prazan glikogen odmah vuče, znači, glukoneogenezu, koja, znači, topi masti, ali topi i mišiće. Zašto se ljudi hvataju za tu keto dijetu? Zato što, znači, znaš već sigurno da glikogen
su složni ugljeni hidrati u mišićima i svaki gram hidrata vuče sa sobom 3,7 grama vode. I onda ti kad isprazniš glikogen, znači da 4-5 dana ne jedeš hidrate, ti ćeš već imati automatski, sad zavisi koliko si težak ovako, ali imat ćeš 3 do 5 kg manje za 3 do 5 dana, bukvalno. I to je ono zašto se ljudi lože na to, misle da će taj trend gubljenja kilaže na vagi da se nastavi tako, ali naravno da neće. Međutim, njih naloži taj početni neki ovo boost, što najgore to uopšte nije izgubljeno salo, jer ti ne možeš izgubiti fizički 5 kila sala za 5 dana, to je apsolutno nemoguće, makar ne jeo ništa. Tako da, ali to je, znači, taj glikogen koji im je apsolutno jako potreban kao prvo za treninge, kao drugo u tom, znači, u toj vodi se nalaze i elektroliti, magnezijum, kalijum, koje onda gubiš, pa se javljaju glavobolje, konstipacija, grčevi, znači, dosta negativni efekti na toj keto dijeti, plus nije nam potrebno toliko masti u ishrani, jednostavno masti jesu bitne za izgradnju hormona, za prenos ovih vitamina A, D, K, za komunikaciju između ćelija, ali ne treba ti 70% masti u ishrani, to je definitivno. Ovo, šta još ima tu? Pa da, hvataju se za insulin, kao da visok nivo insulina ti, automatski ne dozvoljava da smršaš, to apsolutno je netačno, jer ako tako neko izvuji, to još ozbiljni stručnjaci govore da visok nivo insulina ne dozvoljava da smršaš, to je netačno zato što ne određuje jedan hormon da li ćeš ti smršati, nego određuje sprega svih stotina hormona koje imamo u telu. I sada tebi kada je visok insulin, ako su ti u isto vreme visoki i hormoni koji, znači, utiču na lipolizu, odnosno na razgradnju masti, kao što je hormon rasta, testosteron i tako dalje, da ne nabrajam sad te tri ostali, oni koji imaju jači uticaj u datom trenutku, znači, će nadvladati tebi ako je, znači, insulin malo povišen zato što si, recimo, jeo hidrate, ali si i dalje u kalorijskom deficitu, definitivno ćeš gubiti kilažu, tu nema nikakve priče i ništa taj insulin ne može da spreči, znači, kao drugo, i hidrati i takođe, ovaj proteini takođe podižu insulin, znači, to su besmislene stvari koje mogu da pričaju samo ono ljudi koji jednostavno ne poznaju dovoljno duboko fiziologiju, tako da, eto, ima dosta negativnih efekata te keto dijete. I sada, neko možda kaže smršao sam 10 kila, ok, to jeste, ali nije optimalno i mogao si mnogo bolji rezultat da imaš da si jeo kako treba, da kažem. Ok. Ima tih mnogo dijeta i neki dan sam gledao karnivor dijeta i lik doslovno, debata sa Lane Nortonom bila je. I lik doslovno kaže, znači, nemojte jest povrće jer će vas ubit. I Lane Norton kaže, ok, onda bi svi vegani doslovno bili sad do sad mrtvi, ako je to tako istina, znaš. Ima neki stvari koji su u malim dozama u tom povrću, kad bi ih uzeli u ogromnim dozama, neki antinutrijanata, ali to je, mislim, sulu dogovor da ćete ubiti kupus. Pa ima, jeste, u suštini svaka namirnica sadrži nešto što bi u velikim dozama bilo toksično, znači tu imamo one lektine i dosta drugih antinutrijenata, fitinsku kiselinu i tako dalje, ali isto tako i u mesu, znači ne možeš da jedeš samo meso, znači kao prvo to su, da kažemo, namirnice koje zakiseljavaju telo, odnosno prave kiselu sredinu i onda moramo imati balans između kiselih i alkalnih, to je takođe jako bitno za neko optimalno zdravlje na duži vremenski period, znači ne možeš ti da zakiseliš organizam za 7 dana ako jedeš slatkiše svaki dan, ali ako godinama jedeš, onda postoji mogućnost, znači, za nastanak kancera. Ja sam, na primjer, sad evo, kad sam krenuo na dijetu, možda si vidio sliku moje posti, izgubio sam, ne znam, 2 kile u sedmici, a nisam išao na keto dijetu, moje su masti oko 60 grama, znači 0,6, 0,7 onaj, po kilogramu, hidrati isto, opet sam izgubio 2 kile. Kako to objašnjavaš? Pa gledaj, ti kad kreneš dijetu, ti dijetu krećeš sa nekog brzog metabolizma, sa puno hrane, sa jakog treninga i ti tu odmah malo kad spustiš unos, telo će drastično dobro da odreaguje. I onda kako ideš dalje sve u proces dijete, znači što kasnije što više hoćeš da izgubiš, sve će ti biti teže koliko god ti radio pravilno. Znači telo se bori da sačuva određeni procenat masti, a to na početku najlakše ide kako god krenuo, znači samo da smanjiš kalorije sa recimo 3.500 na 3.000, ti ćeš tu, ako si na 3.500 trenirao jako
imao znači, progres i jeo kako treba, samo da spustiš za tih 500, na početku ćeš imati najbrži progres, naravno. Mm-hmm. Ja sam bio na održavanju prije ovog i sad kako sam krenuo, to palo je naglo i onda ovako lagano sad ide. Ali ja se ne bojim jer znam da će to lagano dole, onaj, valovito ići dalje. Tako, i dosta treba. Ljudi tako me pita, neki dan u teretani, ne valja ova vaga u teretani? Pa što čovječe ne valja? Pa eto, juče mi pokazala toliko i toliko, a danas mi pokazala kilo i po više. Ja ako izvedim telefon, njemu pokažem. Ja sam rekao, svaki dan važem u teretani. Vidiš ovo, gore, dole, gore, dole, gore, dole. I sad ja njemu objašnjavam to sve. Pa ja ima smisla, vidiš, ona, ja sam kad sam boksao se, ja sam morao za neku težinu, pa sam nešto uradio na brzinu, pa sam izgubio. Pa rekao, eto, onda, kako misliš da će, da je sad to različito? I onda čovjek sam skonta da ima smisla da stalno varira. Na kraju krajeva hrana u stomaku, kad je pojedeš, onaj dio tebe i dio tvoje težine na kraju krajeva. Da, tako da, onaj, ok. Idemo dalje sa tvojim Instagramom koji je doslovno, kako se kaže, zlatni rudnik, da li se može danas reći, goldmine, što se tiče pitanja. Znači, ja sam nikad ne bi sjetio ovih pitanja, jer smo, nekako sam prevazišao to, ali su super pitanja, baš ono, da se razvijestuje neke stvari. I pitanje, ali meni je ovo odlično, ja sam se ovdje naglas nasmio, doslovno sam ono, dreknuo koliko mi je smiješno bilo. Kaže čovjek, da li se računaju u dnevnom unosu proteina, da li se računaju bademi, znači proteini iz badema, proteini iz zoba ovsenih, i ako ne, zašto? I tvoj odgovor, znači, ja znam šta je pisac s ovim htio reći. Kaže, računamo, ne računamo, ili računao, ne računao, pardon, to su kalorije koje si uneo u sebe i koje ti ulaze u dnevni i nedeljni unos. Tvoje ćelije baš briga da li ti to računaš ili ne, one samo vide energiju. I mogu li ja sam ovo na brzinu preuzeti, pa ti onda mene dopuni i ispravi. Znači, ovo je jako dobro pitanje, jer ljudi, na primjer, evo sad imamo između, znači, kao prvo imam, ga nauka kaže, između 1,6 do 2,2 grama proteina po kilogramu za neku mišićnu masu, neko održavanje. Jel' tako? Idem vam sad reći da ja unosim, nećemo reći, evo možemo čak pogledati na brzinu moj unos, da ne lažem ništa ovdje. Znači, imamo ovdje nedjeljni svoj prosjek koji kaže 226 grama proteina. I sad od toga imamo whey, imamo šunku neku, imamo sir, imamo svašta nešto. Većina tih stvari su proteini koji imaju jako dobar profil aminokiselina. Najbitnije je leucin, isoleucin i valin. I sad, ako ja, znači 80 nešto posto od ovih 226 grama proteina u mojoj ishrani je, znači su ti izvori iz, ne znam, nija mesa, iz veja i tako dalje. Sad ovdje ja imam, piše white bread, znači bijeli hljeb. Iz bijelog hljeba imam 14 grama proteina, znači od ovih 226, što čini 6%. I onda imam, evo sad kratko vidim, imam grah isto nema baš najbolji, jel tako? Nema sve, da. Nema sve, ok. Znači, grah i bijeli hljeb, ukupno, znači 10% mojih proteina zadnje sedmice u prosjeku dolazi iz toga. Da li se ja moram sekirati zbog toga? Ne moram, jel tako, nikako, jer sam dovoljno unio, tako da onaj, kad unesemo, ako unosiš recimo 50%, ako bi bilo ovdje 50% recimo od hljeba i graha, 50% od mesa i šta već ovih što imaju bolju, što kažem, taj bolji profil aminokiselina, onda bi se vjerovatno trebao sekirati. I to je isto tema za vegane, onaj, nećemo sad duboko ulaziti u veganstvo, možda i hoćemo ako ti hoćeš, ali vegani generalno trebaju baš puno više, dobro, ne puno više, više proteina nego ta neka preporučena. Pa, jedno 20% više, tako. Jel, da bi, hvala ti, eto, na primjer, lijepa informacija. Znači, oni bi trebali negdje 2,5 otprilike tu negdje ići, da bi bili na sigurnoj strani da ne bi izgubili mišiće. Da, i moraju pa kombinirati. Kako se to računa? Da. Znaš kako se to računa? Ti, na primjer, badem u fali, ja mislim, lizin i metionin. Tako, te dve, pirinču fali samo lizin, pasulju, to je grahu, fali samo metionin. I sad ti ako imaš iz mesa, znači sve te, imaš lizin, metionin i dodaš mu iz badema ove
ove druge mm-hmm. esencijalne, to će telo sve da skrpi, da spoji zajedno. Znači, e sad, ti ako imaš pretežno iz biljnih, onda ne postoji dovoljna mogućnost da telo to sve sklopi i da iskombinuje na najbolji mogući način. Tako da, u principu se računa, ali generalno u svakom obroku bi trebalo da imaš neki izvor životinjskog proteina, tako da imaš taj kompletan unos i onda samo dodaš ove ostale. Znaš zašto može da bude problem to računanje? Zato što ako nekome trener kaže nemoj da računaš, to je ok, mislim, ono, svako ima neki svoj pristup, sad ako neko ne računa proteine iz badema, ok, nebitno, ali šta može da se desi, pogotovo ako mu daju samo ono if it fit your macros, mm-hmm. i sada osoba sama da sklapa, a on lik ne računa, na primjer, proteine iz badema, i sad klijent uzme, ajde danas neću badem, nego ću avokado, koji recimo nema proteina ništa, a badem ima, i ti tu možeš da napraviš ogromnu razliku u dnevnom kalorijskom unosu, što će kasnije na 7 dana, na primjer, da ti napravi veliku razliku, znaš, i onda i da smršaš i da ne smršaš, ti nećeš znati na čemu si i ne možeš da pratiš svoj progres kako treba. Iz tog razloga je možda malo nezgodno ako ne računaš, ali opet, kao što sam rekao, tvoja ćelija ne zna da li ti računaš ili nešta radiš, jednostavno koliko kalorija uneseš, to će sve telo da procesira. Bitno je da imaš, znači, dovoljno kompletnih aminokiselina kako bi ono ceo proces išao kako treba. Isto tako, praktični razlozi. Ja imam jednog prijatelja, možda čak gleda trenutno, koji je jeo 300, on je, ima 100 nešto kila, znači 105 tu negdje, ja mislim, i on je jeo 300 grama proteina, njemu kažem svaka čast, ja to ne bi volio na kraju krajeva, jer nije praktično što se tiče hrane i same po sebi, a i na kraju krajeva što se tiče, jer nemaš više mjesta za hidrata, o kojoj smo malo prije pričali, da, koji su na kraju krajeva najvažniji, onda oduzmeš od hidrata i automatski nemaš baš optimalan oporavak. A on je meni jednom rekao da ne računa, znači, ni zob, ni ništa. Onda sam se ja tek ufatio za glavu, rekao, pa ti jedeš sigurno možda 400 grama proteina, vjerovatno na dan, koliko. Uglavnom, znači, 1,6 do 2,2, računajte badem, računajte sve, ali nek budu neka tri obroka koja sadrže te, znači, ove glavni izvori, znači, meso, jaja, šta još se može nabrati tu. Uglavnom, može se ići i preko sigurno preko 2,5, ja sam išao čak i 3, ali ono, sada recimo isprobavam sa nešto nižim unosom proteina, da vidim kako će biti na nešto duži vremenski period, tako, ali sve je individualno molite. Jako. Koliko nizak? 2,5. A ti si 2,5 je meni sad. Nizak. Ima studija jedna, gledao sam baš nova studija, ne bi sad puno do njom pričam, ali dokazano je da, mislim, ponovo je dokazano da taj visok, što je za mene i za tebe normalan, unos proteina, sad ću to malo ja uhakat, ali sagorijeva salo. Znači, ljudi su, jesi možda čuo za tu novu studiju, bili su u nekom, Lane Norton je pričao o njoj, pa sam ja isto malo čitao, tako da ne bi sad puno o njoj, jer nisam baš, ali konkluzija je da malterne bolje goriš masti kad uzimaš više proteina, kad su kalorije. Pa termički efekat samo. Ja mislim da oni to sve, ja ne bi sad onaj da o tome da debatujem, ali ja mislim da oni zato ona isto, kako se kaže, da uračunavaju taj termički efekat. Mislim, možda si upravo, ali ja mislim da ne bi to bilo tako, jer je bilo proteini baš proteini ti daju sitost veću, znači to definitivno, i plus imaš, znači, taj veći, mnogo veći termički efekat, i onda generalno bi jeo manje ako jedeš više proteina. Tako da kada sam, da kažem, na tom katu, definitivno ide 3 grama po kilogramu, ako si ono, na ozbiljnom nivou. Znači, je mojih 220 je malo možda. Pa možda bi mogao da povećaš malo. Mislim da bi video definitivno razliku. Pogotovo, znaš, kad je mnogo korisno. Zadnje 2-3 nedelje pred, da kažemo, završnu formu, tada se pojačaju proteini. To je, znači, tu se vidi razlika u formi, neverovatno. To sam isto primetio. E, pa ajde. Hoću 100%. Šta sam još htio reći, ali ja htio sam još reći za ono, da se nadovežem za zadnji put, kad smo govorili o tempu, kad sam te pitao ja za ono, da li je stimulus to fatigue ratio isti kad sporije manje kilaže na kraju krajeva radimo. Gledao sam meta-analizu Brad Schoenfelda, naišlo mi slučajno, bilo mi u Saved na Instagram, slučajno sam kliknuo na to i baš sam slučajno naišao.
gdje je 2015. napravljena meta-analiza i znači poredio je između 1 i 4 sekunde rep i između 4 i 8 sekunde rep. I doslovno je znači ista hipertrofija bila. Tako da, eto i to, za kao appendix na prošli onaj podcast. Pa dobro, sa jedne strane imaš ono duže vreme pod tenzijom, sa druge strane ovamo imaš veću samu tenziju, tako da to se verovatno sve izjednači na kraju. To smo i pretpostavljali prošli put. I mene jednom klijent pitao kako da radim, bilo je stiff legged deadlift, kako da radim, sporije ili brže? Ja sam samo odgovorio, radi sad kako ti najbolje paše i onda sljedeće sedmice isto tako, znači ista dužina. Nemoj mijenjati dužinu, sam radi isto. I ona je mene pogledala ono kao, nemaš ti pojma, znaš, kakav je to odgovor, kakav... Reko, radi sad, you know, bilo je, ispalo je da ja ne znam tu, ali eto, bio sam, mislim, nije bitno, okej. Idemo dalje. Znači, mnogi ljudi se žale na bolove u leđima. I mene sad trenutno boli leđa, zato što sam imao intenzivan trening i puno hodam, pogotovo u tim donjim leđima. Šta je po tebi najbolji lijek za uklanjanje tih bolova i kako uopšte dolazi do tih bolova u leđima? Pa je, još jedno je od jako čestih pitanja, znači, koje dobijem na QA. I ljudi bi hteli, znači, da im ti kažeš 2-3 vežbe koje hoće da rade i da im se to reši, ali to je nemoguće zato što postoji nešto što se zove non-specific pain, odnosno to gde te boli, tu nije uzrok problema u velikom broju slučajeva. Zašto ljude mogu da bole leđa? Iz nebrojenog mnogo razloga, evo, neki od njih su recimo ravna stopala, možeš da imaš ravna stopala i da ti onda, da kažemo, pokret i hodanje bude nepravilno i tu imamo pritisak na donja leđa. Zatim mogu da budu femur i tibija pod lošim uglom i onda imaš one X noge kao, to može da bude uzrok. Nejednakost u kukovima može da bude uzrok. Može da bude skolioza, može da bude kifoza, može da bude lordoza, odnosno slab gluteus, slabi stomačni mišići koji onda nemaš onaj dobar bracing kada radiš osnovne pokrete. Znači sve to utiče da ti erektori, odnosno mišići leđa, budu previše pod tenzijom kada radiš bilo šta. Još kada na to dodamo loše programiran trening, pa na primjer imamo previše rada na kvadricepsu, a premalo na gluteusu, ili obrnuto kod devojaka takođe, znači devojke koje mnogo forsiraju gluteus i ložu, a ne kvadriceps, takođe će imati bolove u leđima. Dalje loše sedenje, znači ono o čemu sam pričao juče, loše sedenje, loše stajanje, loša postura u dnevnim pokretima, znači kada se saginješ da ostaviš nešto u ormarić, ako se savješ kao kifla, sve će to da ti se ono skupi kasnije i imaćeš možda eventualno bolove. I zato, znači, sve to kad se skupi, ti moraš da vidiš šta je konkretno uzrok tog bola i onda da po tome o nekome daš vežbe. Na primjer, ako je nekome, ovo, šta znam, ako ima išijas, pa mu onaj QL mišić ovo, istegnut, takva osoba bi možda trebalo da isteže taj piriformis i QL, dok sa druge strane, ako nekom smeta fleksija kičme, onda ne bi trebalo to da radi. Tako da svakome ću vežbe za te bolove dati kada malo proučim da vidim šta je uzrok toga. Da li se ono nešto akutno povredio od previše ovog pokreta, previše treninga, previše i hodanja i svega, ili je jednostavno znači, nešto od ovoga što smo malo pre pomenuli. Tako da je to vrlo specifičan problem i često viđam znači, da neko okači, ja sam kačio zapravo ranije kao 5 vežbi za bolove u leđima i tu znači ono, pazi, 50% komentara mi bude jao, svaka čast, pomogao si mi mnogo, kači ovo i dalje stalno, a 50% komentara ti nemaš pojma kako možeš nekome da preporučuješ na osnovu znači tek tako vežbe za bolove i onda znaš vidiš da to, mislim, jeste nemoguće znači da nekome na pamet na slepo rešiš neki problem bez konkretne analize. Mm-hmm. Tako da, vrlo složeno pitanje, zaista. O tome možemo da pravimo ceo podcast. Hajde, neću da ništa više da pitam uz toga, jer imam uvijek imam milion nekih stvari koje mi idu kroz glavu kad tako pričaš. Hajde mi dalje. Da uspijemo nešto onaj, danas još. Da uspijemo čitavu listu riješiti. Kaže, jel teretana povećava samopouzdanje? To je isto vrlo zanimljivo, znači ljudi bi generalno hteli da imaju više samopouzdanja, ali ponovo, kao i ono što smo pričali za motivaciju, znači samopouzdanje ne dolazi, to jest ne sme da dolazi, može ali ne bi smelo,
da dolazi od spolja. Mm-hmm. Recimo, ako ti meni danas ispričaš kako sam ja mnogo zgodan, kako dižem velike težine, meni će danas recimo da bude veliko samopouzdanje zato što si ti to meni rekao. A onda sutra dan naiđeš na nekog ko će ti kaže šta se ložiš po Instagramu, šta ti si umislio da nešto znaš. I onda bi tu imao mnogo velike padove i skokove samopouzdanja, što jednostavno nije dobro. Samopouzdanje, znači, ne može da dođe na taj način može da dođe samo neka arogancija ili depresija u drugom ovo kraju, tako da samopouzdanje se može izgraditi zapravo vrlo lako samo uz pomoću discipline. Znači, bukvalno jedan dan discipline da imamo, da odredimo, eto, sutra ću raditi to, to, to i to, da napravimo spisak stvari i da ih naježi ti uradiš se, sutra. Naježi se, ozbiljno ti kažem. Ovo je jako. Ali to je istina. Ovo je znači, jako. Samo da ih uradiš i uveče, znači, pre spavanja, ti ćeš da kažeš sebi jebote, sve sam uradio što sam isplanirao i tu je odmah neverovatan boost samopouzdanja. I to je znači jedna stvar koja daje samopouzdanje. Druga stvar, što je isto dosta onako triki da kažemo, samopouzdanje ti daju situacije kada znači padaš, kada imaš teške situacije iz kojih se vratiš. Jer znamo da nijedan proces nije linearan, znači uvek ćeš imati neke poteškoće. Da, nešto će da ti izbaci iz ritma, nešto od spolja, na primjer, nema da znači ovo, da neće biti tvoja krivica, definitivno. Znači, možeš da se, a ako pričamo sada o ovom našem procesu, znači možeš da dobiješ, ne znam, neku prehladu koja će da te izbaci na 10 dana iz treninga, možeš neku sitnu povredu da zaradiš, pa opet, znači bilo šta tako nešto, i sada ljudi jako često odustanu u takvim situacijama, jer jednostavno imaju neki kontinuitet i onda ih nešto obori, a zapravo kada bi samo prebrodio taj ovo težak period, da kažemo. Mislim, to može da bude i mnogo ozbiljnije, naravno, ovo su smešni primjeri koje sam naveo, ali kada se ti vratiš iz tako neke teške situacije, ili životne, ili ovako nešto sitno, to daje neverovatno samopouzdanje, jer ti onda si bukvalno svestan da, postaješ svestan da šta god da ti se desi, da jednostavno nema veze, zato što ćeš se vratiti iz toga kako god da ispadne i borit ćeš se dalje. To je nešto što daje takođe veliko samopouzdanje, a ne komentari i sada da se oslanjamo na to šta će neko misliti o nama, to je jako nezahvalno koristiti kao izvor samopouzdanja. Nikome ne može povrijeti bez mog dozvoljenja, ali tako? Tako je. Odlično, odlično, ovo je bilo super. Ne, ovo me puni, ovo je super bilo. Ovo mi daje samopouzdanje. Može se tako reći. Treba. Kakve ti benefite vidiš u provođenju detoksa? U detoksa. Znači, to ti je bilo pitanje isto, kažem. Morat ćemo drugi put ćemo napraviti, znači ti ćeš reći pitanja za podcast i morat ćemo to sljedeći put, jer sam ja izvlačio ovako ova pitanja, iskružio sam sa Instagrama. Kaže, čao, vidiš li kakve benefite u provođenju detoksa? Ako je loše, zašto? Thank you. Pa i to je opet samo pokazatelj da ljudi ne znaju kako zapravo stvari funkcionišu, jer šta je detoks? Znači, detoks ti je da ti pročistiš telo od nekih loših stvari i supstanci koje ubacuješ u sebe. Šta su loše stvari? Loše supstance, naravno, znači imamo transmasti koje, ja mislim, 50 dana kruže u telu i onda ne dozvoljavaju glikogenezu, ne dozvoljavaju znači, lipolizu i tako dalje, da ne pričamo sada složeno. Onda dalje, ono što smeta telu je rafinisani šećer koji pravi glikaciju, smeta optimalno varenje i apsorpciju nutrijenata i ono što svi znamo dalje, znači veštački ovi začini, MSG, cigarete, alkohol i tako dalje. I ti kada to konstantno unosiš u sebe, tvoje telo se truje, da tako kažemo, i onda je potreban detoks, zaista je potreban detoks tela, ali detoks ne znači da ti treba da piješ ceđenu naranđu i šargarepu i cvetlu 3 dana i onda da se vratiš na staro, a misliš kao uradio si detoks i sad si kao ono, čist, sad si super, znaš kao. Pa. Znači, detoks je promjena navika i zdrava ishrana i promjena načina razmišljanja. Džabe tebi i dobra ishrana ako si ti, znači ono, u glavi razvaljen, što bi se reklo, ako i dalje žudiš za slatkišima, za nekim glupostima, zato što si navučen na to ili zato što si na previše niskom kalorijskom unosu ili zato što opet imaš tu zavist, porediš se sa drugima. Znači, to sve, od toga svega nam treba detoksa, ne samo od ovih fizički loših stvari koje sam nabrojao. Tako da, promjena navika i zdrava ishrana i zdrava fizička aktivnost, to je pravi detoks.
A sad ovo, mislim, da neko pravi ovo, te detox sokove, čajeve i šta god, pazi, to ti je biznis, znači to je danas. Nekad sam ono pričao, znaš, kao šta oni sme, kako smeju tako da rade, ali brate, ono, mislim, pogledaš jednostavno, ljudi to traže, on ti traži to. Znači, on ti traži, daj mi nešto za 3 dana da se, da uradim detoks, neću ja da menjam navike, i sad, brate, ti ja hoćeš da staraš. Izvoli, tražio si ga, tako. Tražio si, evo ti, tako je. Tako da sa te strane, ako gledamo kao biznis i poslovanje, to je odličan način da se zaradi novac danas, jer ljudi to traže. Znači, ono što ljudi traže, to treba da im daš. Ako mu ja ponudim, znači, treba, ok, treba da menjaš navike, za godinu dana si nova osoba, a neko mu ponudi detoks čaj za 3 dana da sredi telo, znači on će verovatno izabrati tu drugu opciju ako nije dovoljno edukovan, tako da sa te strane podržavam što bi se rekla. Pokvario si me petić za picu večeras, pošto si rekao da trans masti, onaj, kako si rekao, remete glikogenezu, je li tako? Pa dobro, to je ono, ako konstantno jedeš, znaš, jedan obrok nedeljno nije neki problem. I ljudi, ako slučajno jedete baterije ili nešto slično, treba će vam detoks, jer onaj, u baterijama imate neki toksina, koji, ali opet nećete moći, nemojte jesti baterije, ali nećete moći ni njih jednim onaj, ili tri neka, u 3 dana očistiti, onaj, ko što je Dušan rekao, znači zdrava ishrana, trening, hidracija, nemojte previše pit vode, znači normalno isto opet moram napomenuti. Tako. Ovako, da li je pametno, ovo je opet iz Instagrama, kaže, kada bi vježbao, na primjer, ruke posle treninga nogu, da li bi bio veći napredak ruku zbog većeg GH-a, odnosno human growth hormone? Pošto se human growth hormone poveća kad radimo tako neke teške vježbe, on tu akutno ide, znači poveća se, je li to istina, je li tako? Pa ne, baš to je više za testosteron, znači, ali tu im opet ljudi, znači, ne shvataju kako fiziološki funkcioniše sve, naše telo, znači mi imamo taj akutni skok testosterona kada radimo složenu vežbu, nebitno zašto, ne znam zašto ljudi toliko misle da su to noge, znači to je neka složena vežba koju radiš, znači intenzivna, koja obuhvata celo telo, to može da bude sprint, to može da bude čučanj, može da bude deadlift, može da bude onaj thruster kao front squat i press, znači bilo šta od toga će ti... Može da bude sprint neki, izvini što prekida, može biti sprint neki. Rekao sam sprint, da. Nešto razmišljam, nisam te slušao. Znači svaka takva serija će da ti akutno, odnosno trenutno, poveća nivo testosterona. Ne hormona rasta, hormon rasta se podiže, znači kada imamo kratke serije, kratke pauze između serije, znači gomilanje laktata u krvi, ti zapravo podiže hormon rasta, znači nije isto baš. On je verovatno mislio na testosteron, ali... Ja mislim da je mislio na to. To akutno povećanje testosterona, sada malo da se dotaknemo i steroida, ti da, recimo, imaš, da ubudeš 2 injekcije testosterona, ti nećeš nikad ništa primetiti, zato što za napredak u mišićnoj masi potrebno ti je da imaš super fiziološku dozu testosterona u krvi, znači ne čak ono malo, oni piju one boostere i gluposti, to nikad ne može da donese mišićnu masu, jer to stvarno treba bude baš super fiziološki povećan nivo testosterona i to duže vreme, a ovo je skok kad radiš recimo te složene vežbe, skok od sat vremena, tako nešto, i posle padne. Tako da to ljudi ne shvataju baš na najbolji način, nije dobro da radiš, mislim možeš, ali nemaš apsolutno nikakav benefit da radiš ruke posle nogu, sad ono da će ruke više da rastu zbog tog trenutnog skoka upravo testosterona, znači testosteron ima kao prvo mnogo drugih uloga osim izgradnje samih mišića, znači on je bitan vrlo za imunitet, ljudi sa niskim testosteronom se jako često razboljevaju, bitan je za gustinu kostiju, isto kao i estrogen, bitan je za optimalan hematokrit, odnosno procenat crvenih krvnih zrnaca i tako dalje, za raspoloženje, za psihu je jako bitan isto, tako da potrebno je trenirati i potrebno je imati te akutne skokove testosterona, ali to samo po sebi ne može da ti napravi, znači ono, da sad u tom trenutku ti imaš mogućnost da izvediš mišiće isto. Radiš čušnjeve, radiš ruke i onda gledaš kako ruke rastu same, ako vidiš. Da. Ima i da i ona, znamo da je testosteron ujutru kod muškaraca najviši, pa posle pada kako dan otiče. I to ne znači da je sad najbolje da treniraš ujutru, apsolutno. Znači, treniraš u ono vreme kada tebi najviše odgovara. Te dnevne fluktuacije, odnosno promene hormona, apsolutno se ne računaju kada je u pitanju dugoročna izgradnja tela. I to isto, ne, super, super, odlično. Onaj, to isto što si rekao za oporavak, znači da ljudi ne,
podcijenjuju oporavak. Sam mislim na taj, na tu, recimo, taj trening, teretanu, i onda ne vidi ovo ostalo. Kao što sam rekao, nećemo mi, znači, gledati kako ruke rastu na napo treninga. Onaj, nek će to rast preko sljedeća 2-3 dana dok spavamo, tako da treba paziti da tad nemaš puno stresa. Na kraju krajeva diže se i kortizol, jel tako, kad treniraš, a znači sad kad bi to već počeli da tako razmišljamo. Pazi ti sad, evo, na primjer, da radiš, da uzmeš neki mezociklus da radiš trening, 6 nedelja, onako intenzivno, 5 treninga nedeljno i kardio da radiš i sve, ti da na kraju 6. nedelje uradiš analizu testosterona, vidjet ćeš, dobit ćeš neku relativno nisku vrednost, a onda da odmoriš 2 nedelje da ne treniraš uopšte, tebi će biti viši testosteron, jer si na neki način, znači, prekomerni stres primenio na svoje telo i kortizol je preovladao, tako da mnogo znači odmor. Apsolutno. Morat ćemo nekad samo za odmor, znači, jedan podcast, sam, evo sunce izlazi, istina je. Jedno bonus pitanje, znači, za kraj. Ovako, koje su mane mršanja u pola sezone? Znači, igra se rukomet i osoba bi baš htjela da smrša za vrijeme sezone. Šta bi ti preporučio kad ona hoće da smrša, a znamo da se ne preporučuje jer nećemo performans vjerovatno u rukometu biti najbolji? Pa o tome, znači, ja radim sa puno sportista stvarno i rukometaša, dvojkaša i košarkaša i fudbalera i ne možemo da dozvolimo da ti u sred sezone praviš neke nagle promjene kilaže, jer će ti automatski performanse padati i onda šta ti znači, ti recimo ako si, ne znam, pivot u rukometu, treba ti snaga, treba ti ono, treba ti ta neka agilnost i sve, i ti sad naglo da smršaš, možda ćeš biti malo, možda okretniji, ali ćeš izgubiti snagu u duelu i neće opet to biti optimalno. Znači, o skidanju kilaže se razmišlja u zimskoj ono, pauzi ili letnoj pauzi, znači tada se treba razmišljati o tome. Ako hoćeš u toku sezone, to onda mora da ide jako, jako sporo, znači da se ide sa ono, maintain unosom i onda tu neke minimalne, znači minimalna obaranja hidrata da se ide sa nekim punjenjima kasnije, refidovima. Znači, jedino takav neki pristup, ali ako hoćemo malo brže gubljenje kilograma, onda to definitivno ide u delu između, znači, sezona ili u onoj zimskoj pauzi, zavisi koji je sport. Je li ima neka optimalna, mislim, je li ti znaš koja je optimalna težina za pivota u metar i 70 nešto, ne znam sa koliko ima, za optimalna težina? Pa, on može lagano da ide i na plus 15 kila u odnosu na ovo visinu. Znači, toko ima, eto, super, onda ne treba ništa više raditi. Nek se gura sa svojim salom tamo među rajom. Tu nije bitno da budeš ono previše i definisan definitivno. Znači, tu ti je bitno. Znači, ako tu gubiš kilažu, gubiš zbog te neke okretnosti samo, ako si pivot, recimo. Mm-hmm. Odlično, odlično. To je to za danas. Jel, prošli put sam zaboravio, ovaj put neću, da se sad ti ubaciš svoju, znači, onaj što kažem, plug, svoju reklamu na kraju, zato što su ljudi neki pitali, već sam rekao, knjiga, sve ima link dole, ali de, molim te ti sad, tvojih, i ti se doživio svojih 5 minuta slavi, ona, izvoli. Pa ne treba meni reklama, brate, pa ništa, samo ako žele da me prate, da uče, na pravilan način, neka me zaprate, eto, na Instagramu, to je to, ništa preko toga. Informacija, znači, mnogo me često pitaju odakle se edukuješ, odakle učiš, eto, samo moj profil da pročešljaš, znači, znaćeš 100% više od 70% ovo trenera, a kamoli običnih ljudi, ali jednostavno, eto, ljudi neće da uzmu, da sednu, da čitaju, da gledaju klipove, da uče, da zapisuju i onda na osnovu tih informacija dalje da istražuju sami, eto, to je način za učenje neko, ako ljudi žele. Meni reklama zaista ono nije potrebna, niti pratioci, niti ništa, znači ono. Nemoj mi lagat, molim te, ti imaš, stalno mi izlazi još uvijek sponsor tvoj profil. Reklama ide, reklama ide. Da, šalim se. Zato mi nije potrebno da ja pričam. Šalim se. Nešto sam još htio reći, ali nije bitno, 100% ću te zvat ponovo, jedva čekam. Rekli smo sljedeći put, obavezno, samo za podcast pitanja, tako da će biti. Važno, dogovoreno. Hvala vam što ste gledali, znači, ko što smo rekli, samo za vas. Ja sam sve naučio iz podcasta, zato ja pravim ovaj podcast. Ja sam doslovno sve svoje znanje, ne baš, mislim, čitao sam i knjige i to sve, ali sam sve naučio iz podcasta, čak više puta sam gledao podcasta, tako da ako nešto nije jasno, više puta pogledajte.
I budite dobri jedni prema drugima.